Drago mi je što ste došli u ovolikom broju. Pozdravljam naše drage bivše direktore, naše predstavnike opština, hvala vam što ste došli. Pozdravljam kolege koje su nekada radile u ovoj školi, a sada su u penziji. Drago mi je i za vas što ste došli. Pozdravljam sve zvanice naše, roditelje, učenike i naravno pozdravljam sve svoje drage kolege. Večeras proslavljamo, znači, 83. rođendan muzičke škole Kosta Manojlović i kao što to tradicija nalaže, organizovali smo 14 koncerata. Baš i sinoć smo imali jedan koncert, jedan od tih mešovitih koncerata koje posebno izvajamo na Kolarcu, i taj koncert je bio zaista vrlo uspešan. Vidim da je velika većina vas i bila sinoć. A večeras je drugi mešoviti koncert i još jedan u Ruskom domu 9. decembra.
Te mešovite koncerte izdvajam zato što na tim koncertima se predstavljaju svi odseci i to su najuspešniji đaci, ali i na ovim drugim koncertima će se takođe predstavljati uspešni učenici, ali svako na svom odseku. S obzirom da smo sad u svojoj kući, eto, u svom domu, tako se svi osjećamo kada smo ovde, imamo uvek tu neku tradiciju da napravimo neku retrospektivu šta se sve dešavalo u protekloj školskoj godini, odnosno u 2021. i 2022. i napravimo neki mali presek time što damo ovako veći značaj i veći akcenat na naše kolege koje su ostvarile najzapaženije rezultate u prethodnoj školskoj godini. Ja moram da kažem da to što sada ćemo predstaviti najuspešnije kolege, ne znači da ove druge kolege nisu uspešne. Naravno, velika je škola, mnogo učenika i mnogo kolega i zaista svi vredno rade i imaju lepe rezultate. Međutim, ove kolege koje ćemo večeras predstaviti zaista prednjače i ja im na ovaj način čestitam svima i zahvalna sam im na njihovom predanom radu i svakako se nadam da će nastaviti i dalje da se ovoliko trude za školu i za naše učenike. I evo, odmah ćemo krenuti sa dodelom nagrada. Ja bih pozvala dragu kolegu koji svake godine ima zaista mnogo učenika koji se nagrađuju i učenici mu nastupuju na koncertima koje organizuje škola. To je naš dragi kolega, solo pevač, Nenad Nenić. Bravo. Evo imamo tamo isto čestitke, svaka čast. Slavijski ocek je naš najveći ocek i tu imamo dosta nagrađenih kolega. Ja bih sada predstavila kolegu kome sam veoma zahvalna što je između ostalog idejni tvorac superfinala takmičenja. Hvala na tome. Velike zasluge ima, zahvaljujući tome što mu đaci često nastupaju na koncertima. Osvojili su mu đaci i dosta nagrada na međunarodnim i domaćim takmičenjima. Tako da čestitam kolega Siniša Valičić. Koleginica koja, ja mislim da teško da može da prođe nagrađivanje bez njenog imena i bez poziva da ovde se predstavi pred vama. Koleginica koja je prošle godine i inače ima svaki put veliki broj nagrađenih učenika. Njen učenik je prošle godine upisao fakultet u Londonu. Mi je na tome veoma čestitamo i pozivamo Radenko Ivanović da dođe do primanja. Posebno bila uspešna. Za nju sin i učenik se upisao na fakultet. Čestitamo joj i pozivamo Olgu Malević-Đođević. I prošle godine imala nagradu i predloga mnogo drugih nagrada, takođe i nagrada zajednice za životno delo. Pozivam profesorku Irenu Oparu Dobrilu da dođe da primi nagradu.
koleginicu koja je, čiji je rad vrlo neobičan, đaci je veoma vole, ima dosta srednjoškolaca, klavirskih duo i tako dalje, i uz veliki rad koji je imala prošle godine, uspela je i da doktorira na Fakultetu muzičke umetnosti. Svaka čast Dina, čestitam. Nagradom zajednice muzičkih i baletskih škola Srbije i sa velikim brojem nagrada i učenika koji su upisani na fakultet. Pozivam koleginicu Lidiju Glavić da se javi. Inače ima takođe puno nagrada, koja ima klasu koju motene svaki put celu klasu izvede na takmičenje i dobije lepe rezultate. Pozivamo koleginicu Ivanu Tedorović da primi nagradu za izuzetne rezultate u prošloj godini. Koja sve više učenika ima koji nastupaju i koji se takmiče, ima dosta male dece s kojima radi, a i naravno taj rad se ogleda i vidi se da će biti sve bolji i bolji. Prvi put prima nagradu ove vrste i hvala joj na tome što ovako lepo napreduje, koleginica Aneta Crnobrnja. Jednu mladu koleginicu koja je ne radi toliko dugo u školi, ali njen rad je sad već prepoznatljiv po tome što ima izuzetno puno uspeha u radu sa slepom učenicom i čestitam joj na tome. Znam da je nije uopšte jednostavno raditi, ali zaista ima mnogo, mnogo visokih rezultata na to i zaista sve pohvale za rad. Jelena Bečeva. Koji ćemo nagraditi večeras, naša, ja sad malo ću reći, naša velika mama koja se brine o svima nama i brine se o svim pravima da svi budu zadovoljeni i veoma mnogo radi u organizaciji klavirskog takmičenja Zemun International Music Competition, Željka Simanović, hvala na svemu. Koji je takođe vrlo uspešan. Imamo koleginicu koja godinama lepo radi, ima jako dobre đake i lepe rezultate, posebno i uspešna ova godina, tako da pozivam Tirno Krstić da primi nagradu.
sada ćemo predstaviti koleginicu koja je takođe već bila nagrađivana, koleginicu koja je i šefica Oceka Duvača, koja je sekretar takmičenja Duvačkog na Zemun International Music Competition takmičenju. Svaka čast, Ema, za rad. Ema Mirčetić, izvoli. Po broju priznanja, po različitim rezultatima, kolega koji je trenutno čak i vršila dužnosti direktora u drugoj školi, ali hvala Bogu vratit će nam se. Ovo je kolega Aleksandar Burkert, ali će za njega primiti nagradu naš dragi bivši kolega, odnosno u penziji, Rastislav Menđan. Drago mi je što ste došli. Zaista primila mnogo nagrada, njeni učenici imaju jako velike rezultate, prepoznata je i van naše škole, inače je šef dva oceka, šef harmonikaša i šef solo pevača. Čestitam, Danijela Rakić. Profesor, njeni učenici dobijaju nagrade i priznanja, međutim, reći ću vam samo orkestar harmonika i svi ćete znati o kome pričam, Blaženka Bijočić. Godinama koje su za nama. Mlada koleginica koja se ističe i po tome što ima jako uspešne učenike, imala je učenicu koja je na JUP-u 3, to su deca koja su izuzetno talentovana, a i po tome što je aktivni svirač i što sve to uspeva da kao šef oceka drži ocek kako treba i da sve svoje poslove obavlja na pravi način. Pozivam koleginicu Aleksandru Kijanović. Jer vrlo predano radi, klasa je uvek puna, uvek đaci žele da dolaze kod nje i zaista puno dobrih rezultata ima naša koleginica Jelena Vukajlović. Mnogo nagrada gde god se pojavi, to je 5-6, na svakom takmičenju po 5-6 učenika izvede i dobije sa njima nagrade, tako da predstavljam koleginicu Anu Ili Ospu Bogić.
još jedna izvrsna koleginica sa Budačkog odseka, opet mnogo nagrada, mnogo rezultata, mnogo divnog rada posvećenog godinama unazad. Naravno, radi sa učenicom na IOP-u 3. Svaka čast na tome i svaka čast na svim uspesima, koleginica Sandra Dramićević. I on je već primao ovu nagradu, čestitam mu na tome. Kolega koji, pored toga što ima lepe rezultate sa svojim učenicima, naročito sa jednim specijalnim učenikom, vidjet ćete posle i sa kojim, uspešno se bavi i kompozicijom i član je iz Sokoja i već počinje da izdaje svoje kompozicije. Pozvala bih Lazara Ostojića i čestitam mu na više... Zovem Lazara. Nisu jedini koji imaju dobre rezultate, ima i drugih, ali evo ove smo izdvojili i ja bih sada pozvala šeficu korepetitora koja divno radi sa pevačima i ima divne rezultate, Helena Gavroska. Svaka čast. Koleginica Aleksandra Živković. Koja je već nagrađivana i bit će nagrađivana dok god je u našoj školi. Svi znamo o kome pričamo, koleginica koja bi zostala, vidite, moram da kažem. Koleginica izostane 3 dana iz škole zbog neke prehlade, nastane popuna panika u školi, kako ćemo sad, nema nam bice. Mora da bude tu stalno. Mislim, hvala ti na svemu. Naša škola nema teoretski odsek, ali rezultati naših teoretičara, odnosno njihovih učenika, su kao da imamo najjači teoretski odsek u zemlji,
jer na svakom domaćem ili međunarodnom takmičenju se pojavi i najveći broj učenika koji dobiju i najveći broj najviših nagrada. Tako da se ja zahvaljujem svim teoretičarima, a evo sada ćemo samo neki izdvojiti koji su imali najviše rezultata. Ja pozivam Ninu Subotić da dođe da pitam ovaj rezultata. Koja je u jednoj grupi drugaka imala 9 đaka koje je spremala za takmičenje i od tih, to je, moram da vam kažem, veliki rekord i veliki uspeh, i od tih 9 đaka koje je spremala iz jedne grupe, 109 je dobilo prvu nagradu na jednom takmičenju. Svaka čast na tome, veliki rezultat, ali stanje ovaj. Međutim, sjajne rezultate ima i baš zato što je takav kakav je, drži jak kriterijum, ima podršku za to, ima odlične rezultate. Vlado, hvala. Šef odseka, na čemu sam izvršila, vrlo zahvalna, i vi ste znam, Anja Kotić. Je i ranije primala nagrade, isto je teoretičar, omiljena profesorka među đacima, Olivera Stambolić. Ali ja bih sad iskoristila diskreciono pravo i nagradila bih našeg dirigenta i zahvalila bih se na sjajnim rezultatima koje ima sa đacima i na jednom i na drugom orkestru i na horu, Nebojša Cvijanović. Da uživate u nastavku programa zajedno sa našim najuspešnijim đacima. Hvala vam.
Thank you.